Muzika si što dolazi iz daleka i boji plavi prostor oko mene. Tanka, tanušna, nežna linija što deli, vozdiže i vezuje moj život. Kopča između sna i jave, dana i noći, sunce i meseca, umetnosti i života. Ne skrivam radost, živ sam i srećan što te upoznajem svakim danom sve više, Milena. Koračam, misao leti, hvatam je, čuvam kao sliku, ikonu, da svedoči o vremenu. Pratim trag, metaforu prošlu, a oživljenu. Otišla si i nestala, ne znam kuda, lutam. Bludim zorom po papiru, reči slažem, misli brusim, da te vidim bar još jednom, pre odlaska mog pred Boga. Da ti kažem, kao san si stvarna bila, među krošnjama, oblacima, kroz beznađa i sivila. Lik tvoj ugledalo, u bezbroj ogledala, preliva se iz žene u ženu, pokreti, geste nujne, osebujne, večernji akt u devojačkoj sobi Lenke Dunđerski, mirisi vode, mutne tise, portret između crvenih obrva pere zupca, okačena naježene dlake, bljesak munje u Šantićevom pogledu, ljuljaška u naletima vetra među lukovima mosta Emininog. U zoru pred bogaću, i šta da kažem, ljubav, da čitav život tebe pišem, da kažem postojala si pre no što sam te sreo, kao radost, vapaj za beskonačnim. Savršena kao poezija, nevinu i tanku, u veđama Miloša koračam tražeći te, kao sećanje, kroz kukurik petlova sa fenjerom odbeglu Sibinjanku. U magli jutarnjem dimu iz paorskih kuća, okupanu vrelinom mraza, pred jutro, Milena, radosti moja. Prošli su ratovi, u Banatu sam, daleko od Firence, Rima, daleko od Bečke škole, Parijske akademije, daleko od ironije Đakonde, devojke u plavom. Još uvek verujem, ljubav je obavezan smer, obožena priroda, mnogolikost slutnji. Daleko sam od ratova, od Požarevca, gde mi je pradeda umro kao štrajkač glađu, prkoseći komunistima. U Banatu sam, blatnjavom, maglovitom, čujem Tisu, mirišem Karpate i verujem
kao san si stvarna bila. Besan sam i naivan, pobožan i ustumaran. Kroz novozenitističku biblioteku gledam svet i koračam ovog jutra po flasteru izlokanom, idem pri tebe da te dočekam i verujem, ja ne mogu da se promenim, jedino mogu da se pokajem, da poslednja reč pred svetu priče zbude Milena, kajem se. Sad kad sam ostario, kad na postelju mudrosti ležem, kad razum gospodari dušom, dok svet bezglasno, bez boje i mirisa protiče kraj mene kao reka, mutna reka, i stropoštava se negde tamo daleko niz Litice, kao vodopad. Tvoje poglede što me prate još osjećam, miluju me po licu, čini ga svetlijim nego što jeste. Ko sam ja da govorim tvoju lepotu? Ko sam ja da pevam tvoju nagost na mesečini letnjoj, večernji akt u devojačkoj sobi Lenke Dunđerski? Dok tamo negde u Slavoniji gruvaju topovi, moj nacion ječi i stenje u rovu za demonsku ideologiju. Ko sam ja da ištem radost, da tražim tebe i kažem kao san si stvarna bila. Sva njiva, kosti se ježe od umora, od hladnoće, utroba da se prospe po flasteru. Koračam, telo da iscuri poput mastila iz naliv pera, da nestane, da iskopni u suvom razici. I nije mi važno. Poznao sam te kod grma što gori, između sna i jave kraj reke što žubori. Ja, šetač jutarnji, ištem se iz sebe i vičem. Milena, Božić dolazi, raduj se. I evo, znoje se žiške, kandelabri suvi, tutnje i škripe, koraci kao glečeri, lokomotive, badnji dan je, Milena. Pred crkvom sam, čuje se pojanje, miriše tamjan, dim i vatra, badnjak se pali, okolo narod tiska se kraj ugaraka. Banat je ovo, Milena, ehej, dolazi najradosniji dan. Svijat, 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 Gospod Savaot.
ove sive, tamne, teške, maglovite, kao kod Dardera i Mandića. Narod oko Badnjaka, suvomrazica. Slava Bogu na visini, na zemlji mir. Među ljudima dobra volja. Između nas čujem tvoj laki, lepršavi glasić. Šapće mi uho. Osjećam tvoj dah nakon toliko godina. Mirišem ten tvoj. Čujem vanvremeno zaljubljenog u beskonačno. Kroz eho govori kao da šapće. Rodit će se Gospod. Rodit će se ljubav. Besmrtna duša ostaće zabodena kao krik između stvarnosti i sna, između neba i zemlje, kroz tebe i mene, Milena. Časovnik je krenuo unazad. Ti si ga vratila, prošlost se u budućnosti desila. Bezglasno primam darove Ine, što beše nekad sestrovni u jednom od naših davnih života. I greh bi, bacih je s konja, dok lete smo mahniti za košutom. Pala je nečujno, glavu je odrezah, meki puteni vrat mačem sa drškom od safira. Glavu ruse krvave kose zakopah kraj manastira. Hitro, sevo munje, zbacih okrvavljenu odeću. Nag i srebrn jurio sam pod mladim mesecom. Stepa je bila nepregledna, noć beskrajno duga, a čežnja za voljenom sestrom, za senkom njenom, što izmiče u magli, gubi se i nestaje sa svakim novim korakom. Bivala je sve žešća, sve silnija i jača, Milena. Sestre nema, a čežnja za njom doludila je, ljuljala dušu. I kad minuše vekovi, i kad je večnost prošla, nisam znao da kroz sestru kazuješ se, Milena. Nebo mi posta bliže, zvezde se spuštahu do nogu. Ćutao sam i nosio bol. Sunce mi je bilo prijatelj. I kad ga želja nežnosti zagrlih, sprži mi desnu ruku, polovinu grudi i svest o meni sam. Od tada mesec hladan, dostojanstven i tih, prijatelj mi posta. A narod je obilazio moju pećinu. Govorili su, tu živi on. To je njegovih duhova planina. Na jednom od mene narod stvori čudo.
i poverovao u to. Pustinjak je čarobnjak, svetac ili neki tužni lik. I ljudi na milje bežahu od moje planine, koju su još zvali planina tužnih očiju, tvojih očiju, Milena. Na stazi šetači, gužva, usporio sam i napregao poslednju snagu. Prepoznajem ljude. Koračam. Na levoj strani grupa. Stoje. Neki čovek im nešto objašnjava. Pa to su spomenici. Pa to je groblje. Nekog sahranjuju. Čujem pojanje. Neću, opelo. Obiđem ih. Napregnem se, pogledam jače u daljini. Kraj naše klupe prišao sam. Moramo požuriti. I krenuli smo. Ostavljajući porosnoj travi što pevuši pod našim nogama duboke tragove. Umoran sam, udovi mi mlitavi, ona me čeka, sedmu misao, možda još nije otišla. A stvarno smo šetali, zagrljeni velikim sokakom posle toliko godina. Rekla je da me voli. I ja sam joj priznao ljubav. Ona putuje. Nemam mnogo vremena. Obećao sam da ćemo se naći. Želim je videti. Rekla je, pre nego što putuje da budemo zajedno. Još nekoliko minuta. Još nekoliko sati preno što otputuje. A pred kišu mučno je. Hud sa sobom ako se već mora. Između gromova lovim tišinu. Ogledam se u naletima vetra. Prizivam Gospoda da pred olujom spase pesmu i ono strano što mi se tobom kazuje. Dugom opasujem čelo i pevam. Pevam verujući da Gospod sluša pesmu i on je ljubavnik večnosti. U daljini kraj naše klupe ona je visoka i ponosna. Usne joj na karminjene kao u 30. Smeši se. Prišao sam onako izmožden, uprljen krvlju, izranjavan. Pružila je ruku. Gde si? Toliko dugo čekala sam čitavu
безпечност. А онда опет Бранко, а онда опет Бранко, не више нема, то је био звук, клетва, завет. Thank you.